nešto što ima nemerljivo veću težinu nego kup. Kup je neka utešna nagrada. Naravno, bilo lepo da uzmemo i titulu i kup. Mi smo fokusirani na šampionsku titulu, jer šampionska titula je jedna zvezdica, to je 30. zvezdica Crvenoj zvezdi. Očekujemo da zakačemo tu u maju treću zvezdicu i da krenemo u kvalifikaciju za Ligu šampiona. Prosto to nam donosi kvalifikacija. Što se tiče, šta se pravi? Rivala. Ko će nam biti najveći rival? Pa dobro. Znaš kako, mi se fokusiramo samo na prvu utakmicu igramo protiv Vojvodine, drugo igramo protiv Radnika i Sokolovac, treći igramo protiv Partizana, četvrti idemo u Lučan. Idemo od utakmice do utakmice i ne obaziremo se ni na Partizan ni na Radnički. Naravno da Radnički je sad u jednoj ekspanziji, igra izuzetno dobro, organizovan su klub, imaju dobrog trenera, dobru ekipu. Međutim, Partizan je uvek Partizan i kad god neko podceni Partizan, taj strah. Znači, mi imamo jedno veliko poštovanje prema Partizanu. To je džin koji je sad uspavani džin, ima nekih svojih problema. Međutim, Partizan nikad ne smeta doći.